veoma sam zadovoljna s organizacijom i to je naravno jedan od razloga što svake godine dolazim ovde. Zadovoljna sam naravno i sa igrom i nadam se da ću doći i sledeće godine. Pa planiram da idem sledeće nedelje u Nikšić na ITF, a posle toga ima još dva, tri turnira isto ITF-a, pa planiram da igram to. Zadovoljna sam svojom igrom, mislim da je mogla malo bolje, ali ok, zadovoljna sam i konkurencija je jaka, kao i svake godine. Volala bih da dođem i sledeće godine i nadam se da ćemo se vidjeti. Ovaj turnir igram već 3 godine i svake godine organizacija je sve bolja i bolja. Najbolje je to što polufinalisti dobijaju voucher za hotel na Staroj planini, što je jedino postoji ovde u Knjaževcu. Tereni su super, organizacija je odlična. Organizatori se uvek trude da nam da najbolje što mogu održe turnir i ja dajem svaku pohvalu za to jer nigde u Srbiji nema ovako dobra organizacija. Najviše volim da igram ovde jer je ovde moj klub, a i svi su tako prijatni i ljubazni i uvek se lepo provedem. Sve će uskoro biti državna do 16 koje ću najverovatnije da igram. To je u Novom Sadu, pripremam se za taj turnir. Biće još turnira, ali nadam se da ću, da ću se i sledeće godine vratiti ovde. Pa, atmosfera super, ima dosta dece iz cele Srbije, turnir je dosta jak i ima dosta, stvarno dosta dobre dece na turniru. Pa naravno da se družimo i van terena posle mečeva i deca koje su došle sa strane, takmičari koje su došle sa strane, njima sam pokazala grad i svima je grad prelep. Pa ovo je moj prvi turnir posle 4 meseca, prvo sam imala probleme sa povredom, posle zbog korone i dosta dugo nisam igrala, tako da je danas moj prvi turnir posle dužeg vremena. Moji dalji planovi za nastavak sezone su da igram što više međunarodnih turnira ukoliko situacija s koronom to dozvoli i da odigram nekoliko turnira u kategoriji do 18 godina. Na ovom turniru sam prvi put i jako sam zadovoljna ovom organizacijom i terenima i samom organizacijom ovog turnira. Kažem opet, prvi put sam ovde i ponovit će se dolazak. Dolazim iz Leskovca, teniski klub Šumica, trener Petar Stojković. Za nastavak sezone planiram da odigram sve turnire u kalendaru Teniskog saveza Srbije. Što se tiče 14-ica, to ću malo manje da igram. Većinom ću da igram 16-ice, ali igraću i 14-ice. Bitnije turnire. Turnir iz kalendara Teniskog saveza Srbije, prve kategorije, Timočka Krajina Open, treći po redu, za devojčice i dečake do 16 godina ove godine. Dečaci igraju u Zaječaru, a devojčice ovde u teniskom klubu Magnet u Knjaževcu. Što se tiče odziva, uvek može da bude bolje, naravno, trenutna situacija, kao što znate, svuda nije dobra, pa eto i kod nas. Nadali smo se boljem odzivu, ali nije loše ni sad, ni ove godine. Pa vidit ćemo, nadamo se možda sledeće godine da bude još bolje. Da, imamo jako dobru saradnju sa lokalnom upravom, to je sa opštinom Knjaževac i sa Sportskim savezom Knjaževca. I ove godine smo se potrudili da nagradni fond bude veliki. Takođe i ove godine za sve polufinalistkinje u pratnji jednog roditelja delimo vouchere, vikend all inclusive na Staroj planini u hotelu Stara planina. Pored toga,
podeli smo majice, peškire, plakete za sve učesnike, diplome. Pa što se tiče planova, što se tiče takmičarskog tenisa, tu imamo jako dobru ekipu devojčica, od 6 devojčica koje će najverovatnije ove godine učestvovati na državnim prvenstvima, na ekipnom prvenstvu Srbije. A što se tiče početnika, u planu je poseta osnovnim školama u Knjaževcu, gde planiramo besplatnu školu tenisa ovog leta u našem klubu. Pa zadovoljan sam odzivom naših lokalnih takmičarki, teniserki, koji igraju za nas. Moglo biti više sa strane Timočke krajine. I nadam se da sledeće godine dođemo i neko sa strane, ipak je Timočka krajina open, tako da nam dođe malo iz Beograda, malo iz drugih krajeva Srbije i da bude više masovnije. Za sada je u redu. U nastavku sezone mi ćemo da nastavimo sa našim treningom, da pokušamo da ih još više podignemo nivo njihove igre i nadam se nekom boljem uspehu na sledećem takmičenju. Doduše, malo su takmičenja reducirana zbog ovih svih uslova, ali nadamo se da će biti bolje. Mogu da kažem da sam veoma zadovoljan odzivom takmičara za ovaj turnir. Imamo dosta takmičara iz obližnjih gradova, iz cele Timočke krajine i nadam se da će sledeće godine biti taj odziv još veći. Što se tiče predstavnika naših kluba, tu ekipu čini 5 takmičarki. Drugo mesto u singlu na turniru Timočka krajina Open osvojila je Milica Martinović. Prvo mesto na turniru Timočka krajina Open 2021 Milica Pavlovska. Sofia, pode? Drugo mesto. Dubl kategorija. Timočka krajina Open 2021. Milica Martinović i Sofija Krstić. U dublu na turniru Timočka krajina Open 2021. Milica Popovski i Jana Radojković. Bravo. Tita, izvoli. Ajde, tu, jedan, drugi, stanite. Ajde, sad ste se tako stanite. Ajde. Pusto nema potrebe više da budu tu. Ako voucher. Thank you.